Mit Cadmium. Kodalt je rnča velikog gospodina u koridama, a nigdje se ne čini. A uvijek ima ekstra rogu. A, Burac. Pa šta će se čuti se? Sve će se vidjeti kaj istraš u arajem. Krenut ćemo od prvog. Evo je pomoćnik je danas aktivan, dobro. Je. Svako treći dan se uključi. Zekonja uzijet od Ramčića. Je, od Igora Ramčića, navodno potoma kod samuraja Dinina. 4 godine, 900 kila. Od Mateja je Grabovca. Bode Ukarla ovdje sa Ante Tubića Garodnje, pa eto, nije ima javni nastup, pa to mu je prvi. Fino izgleda, sve ima. Lip je bak. Nema šta. Golu. Pa golu. Cazin. E, Cazin. Cazinac. Uzeli ga je Miki najviše malo da prominemo krv, a probat ćemo ga i pobost, vjerojatno kod Šišovića. Peto mjesecu godinu. Biku je dokazan. Pa eto, prošlo. Ovo je saj nahranjen i podmorio je, možda će piti bosta. Iako ne tio, mi ga nismo uzeli za toga, nego najviše za kraj. Pa dobro, nije on staro, ne mali. 6 godina napunio. Mali, bit, nema šta. Imao je teške borbe, nema šta. A niko nije ima teže od njega, mlađi da je biti. Nije, od sultana, od perana. Ma sve je on jadnik. Nije od sultana, Afrike, mojne. Sve s teškim, velikim, bikovim bojem. Boj je dobro, nema šta. Ojoj, nema šta. Moj dobra je krv na koji pitao smo stradu. Koliko vaga on? 830 kila, 104. Pravi srednjak. Pravi. Ovaj ovdje? Medonja od Ivana Ipušća i Franje Raspudića. Ovi moji rana, Buraca. Ušli su brzo. Ušli su brzo, će li još brže izaći? Neće, ovi imaju volje, imaju dobre volje. Pa jutro ja i malo isto. Imaju i oči je post. Raspoloženi su i za gajbu, i za ovako, i za naku. I teže što ovaki. I oči je sve. Sve oči. Gdje su oni uzeli ovo? U Pengi uzeli. Pengi. Potiče od Ivića goveda. Legendarno zječe krv. Ma je, baš vuče tu. I on je fin, ne znam šta. Koliko je star? 5 godina. I on u Karla bode isto. S kim bode? Sa doli iz Dalmacije, sa Nijandrija Ljubići. Sa njihovim gagom, što je dobao kumanovanoga vola. Na druženju dugo se boli, kukan crn vol, zaboravio sam. Baš detalj. E to je taj Mateo Baki. Gdje to je ta? To je ta mašina, da vidimo će Mateo ići u vrh, jel će ušutit. Šta kažeš? Kakve Mateo ima bikove, sada svaki napada najjačnjega. Jes najružniji uštali. Moramo se malo našao. Ovo moraš, ali dobar je bik sigurno. Je, bik ima pobjeda. Mateo, kad bude gledao ovo, reći ću, ovo nije Ante, ti ne daje žance nikak. Odnaki rogovlja, znaš šta je on spala, gledaj. Gledaj, fini rogova, svega. Biće tu u borbi, mladost i iskustvo, šta kaj se. U kilama jesu, pa... Jesu. Mladost, kažeš, ako je dobar, ima šanse, ja. Jest. To nije Bogu vola, šta. Arena će pokazati. Od Jozije je bik, jel tako? Je, kupljenu pite, kolege vašeg. Jest. Od našeg Vukija sina. Ivkušić, Raspudić, koalicija. Je. Opasni. Ali prvo mi uvijek moraš Ivkušića najavljivati. Još svako misli samo da je Raspudić, a ovi se neće. Pa je sam rekao sad Ivkušić prvo. Pa zato ti kaže. Pa moram, Borac. Moramo ga malo izrediti. Jest. Ivkušić je opasniji od Raspudića rane. Ma daš taj, samo šuti iz pitkraja. Aj, samo iz pitkraja, kad niđe ga nemaj. A sve se pita, on i keš donosi.
Neka, dobri su borci. Imao tonu? Me, 950 kila će bio borci. I on je mlad bik. 5 godina prvi pet. Koliko imao? 2-3 borbe do sad? 2. Obe pobjede, gledali smo obe. Karla i Čani. Jest. Ovi su rošći malo pasniji nego Bucket. Pa jesu, bolji rok, duži vički. Ok. Kuko. Ova izgleda žestak čim nema roga. A Junčić je lud, odkratio malo i roga, pa bit ćemo i to je ovi... A ovoga moramo prvo u Franju na jato, u Franju, pošto je malo krnjav. Krv je od Roka Trogilića sa Šestanovca, uzeo ja tele i kupili ga oni kod mene, svidio im se. Biće Bačić lipa, bit će. Samo koja je Rugić se... A, ko ode, ode, šta što? Ima junac. Ne ima šta... Sve po pjesu. Vidiš gdje u koga gledaju, vidiš koga gledaju. Sve. Mislim, tamo. Vidiš gdje bih gledaju. Sve, isto u vojci. Nalijevo. Tamo, gledaj. Ajmo, jedan po jedan se okreću. Pogledaj, sve jedan po jedan se okreću. Ajmo. Ajmo. Sve jedan se okreću. Ajmo. Evo, znači... Se zna ko je tata. Jest. Sve se... Sada ćemo da snimit. Okreću se ko... Štedio Franjo sjeno je. Pa pomalo. Pomalo štedio. Šta će im veliko sjeno, žito treba sjeno i za onako, za zabavu. Sjeno je njima za zabavu, a žito mora se davati. A dobro, njima podi po tri falangre, dosta je. Dosta je. Po 5-6 puta danas. Dobra je roba, sva, ne znam što kao. Nije do nas. Nije, vidi se da nije. Moraju se pokazati. Čisto, fino, uredno, sve imaju. Samo, ne najavljeno si došao još da se najavljeno. Znači, najavili smo prije 5 minuta. Eto. Od Bavarke smo krenuli i najavili smo. Da. Od Čaži ne najavljeno. Da, ne najavljeno. I sve je tip top, nema šta. A sam ti ovaj Bak je najruž. To ti je. Je, ružan. Ja bih volio da ga i Neno zamrzi poslije Šestanovog. Najdraže. E, ima i tako. Najdraže mi to bi. Ovo ja sam radim Matea malo, a nije ništa, ti znaš da se volimo šalti. A i ti privaćaš, nije ovo što? Još sam volio da ti je Mati ovdje malo da... Valjalo bi da malo i nju, ali... Prošli puta kad smo bile, ona je bila glavna. Ništa bez majki, ništa. Era. Ništa. Nađim što ga to naj... Prolaza za ovu šišoće, da taj što gore govu. Samo kad kažeš ko je i svak ti odmah... To će reći ima poraze, ne znam. Ma nije to, pa najlakše reći ima poraze, ne bodeš, znaš. A niko je govori malo straha. Da je... Ronaldo i onda je Ronaldo zna bila to vrda. Pa i sad će biti i ovdje dobar vok u ulici. Ali bolje je da se sastali dva ova mlada koridaša, Ante i Franja, da vidi ovaj... Valjalo bi malo da se ispucaju odmah. Jest. Odmah bi jednom omrzno... Odmah bi drugi u kupovinu i gotovo. Ima... Ovako, realno, Bake šanse proti legendi i Briza. Ima, ako uđe u dužu borbu. Ako mogne izdržati one udarce i ono ako ode u borbu.
mogao bi ga možda i uzeti fizički. Borbe oče, to svi znamo. Oče, borbe je jak, je dobra je vrata. Nizak je u podu, je cilj. Sa koliko ovo more pretrpiti, bit će. Kuke su opasne. Op, kuke su muke. Opa, sad je blizan. Ajmo malo iza da vidimo. Evo malo snimim ovog, opasan ti ovaj žukac. No šta, povučem pa onda vidiš koliko. Nema šta, dezinfekcija je stalno, evo ovo. Ovo maša, nema šta, ovo je, možda vam ima koju kilu viška. Ha, moguće, moguće. Dala me ovi moji da slabo rani, onda ja pojačavam. Nema ovo šta slabo rani, ovo je, ovo više je. Evo, pogledajte sve, šta je, kreć, šta je. Kreć. Kreć i lub malo miš. Dezinfekcija. Evo štala način. Mokrit nema, da su u mokrom. Napravljeno sve, repovi povezani. I ovaj... Dobro. Nema. On je najslabiji. Vraćamo ga kilim, bio je skoro slab. Pa malo išao u borbe, možda ne kontrolisam. No, da. A zahvala Vu, nema šta. Dobro je krv, kaže, najviše sam uzeo za krv. Ovačić još. Očić, mladi Vuk. Ovačić. Zeć! Oj! Nema šta, frende, sve je tip top. Sve je upakovano, očišćeno. Ne smije biti drugačije. Dok moramo držati ovako, držat ćemo kad ne mognemo ukinuti. I to nema priče. Ajmo dole, ozvoli još malo. Blaga, ima još napolju. Ima, Junica, Junčića. Moramo i to snimiti. Hoć. Brko, daj malo žit. Hoć. Ali gol, Junica. Široko im je ovdje. Oj. Šta? Evo, slabo te slušaju, frende, ništa. Doće, nego neće ja dok ne dođe živ. A ne mogu one doći ovdje. One su odvoje. Ono su ženske, a ovo su muški ovdje, mogu one. Koliko imaš vani ovdje? Ovo jeste grla ovdje vani. Ućam vani. Ovdje im primisku, da bi mora sve vani. Oj. Ajmo dobro. Sad ćemo, samo. Dolazi vojska, dolazi.
Brko, nametni pa ćemo junca za jaj. Nameti punu kantu i stavi sol. Ima, čiji su potomci? Ovo je Pavla sin, prvi. Ovo je Mikije, ovi prvi, yeah. A ovo je navodno od Baćina Zeće, to su kupili Franjo Ivan, a ovo je od Gumenoga čeri i od Žujinog sina kombinacija, ovi brizasti, ovaj gumeni, a ovo je isto od Žujinog tog sina što sam prodao dole u Gorci. Tako, to su telci u biti od prošle godine. Ima još gore uštala, ima jamo dole ženske, sad ćeš izmijeniti. Nema šta je raditi, ti si za dvije godine ovo, vojska će biti ovdje. Nima gore, nije stigla, mi ćeš ovdje, nema no, četvrtina ove živine, nema što imamo gore kod Miki. Gore je glavno ostati. Gore je glavno. Pa nego je mrak, ne moramo ići s njima, ili ćemo ići, sad goći. Doći, masala te još do... To moraš na vazdan doći. Ovdje mora se na vazdan doći, nema šta, posluši je glavni centar. A je. Nema šta. I najzagrijaniji su. Momentalno da. To realno pojavit ćemo nije, ovdje ko će blizno ne doći. Toliko gori i nustranu tako na... Da vidimo i... Šta kažeš? Hoćemo doći. Hoće doći. Nauči se. Nauči se. Ma struji. Trke, hamo, pogledaj ovo. Oj! Oj! Evo, Ante, slušaju te isto. Tebi je. Ovo, kamročić. Reka je moj prijatelj, nije za škrtat ovika živina. Oj, oj, oj! Oj! Sve žuji na krvi, gledaj. Oj! Zuja, gumeni, kombinacije. A što trči, što trči, pogledajte. Ajde Buna, fataj se kamari. Samo sad će oni goni gore ovo stila, zato što je godine stanja i ona, da ne dojeviš. Sada i opet vraćam gor. Neka su jesenska, neka prolična, omanje su jesenska. Dobro. Slika je ham. Gledaj, dočpali se jedni kamara, gore kamara, vidiš kako... Raspoređuje se onaj.
Ova je ceribaša. A? Ne da, ba izi jednu. Ona je jača, ona starija. Ova je ovdje najpametnija. Je, ona je se odmakla iz svoj posi. Ovaj Franjina garant je. Šalim se ja, urad zove. Mora malo, znaš. Uglavnom, milina je viti. Pa je, moj ugaskan. To je tu. A što su ovi zatvoreni? Još mali, ali... Sam tek od matera odbio. Tek odbio. Sad to znači... Sad će oni van, kada on neće do iduće godine upašu gore s kravama. Da dobro zaborave matere i onda no, idu tek upašu iduću godinu. Ove dvije su ženske, jedno je muško. Kove potoma, muški? Od Milasa sam to uzeo, jel? To je krvoga Jelenka, što je Petrica, što bodeo sam u insultanu. Dobra krv. Ta je linija, Eringer je. Već rogo je vraćaš. Jesens. Oj, dragi, oj. Oj. Jesen. Oj. To su oni valjaju šablonima? Valjaju. Valjaju, znači. Ovo ste ih poslali, dobro. Znači, to je tu dobro, znači. 100%. Znači, evo šablone, Hamki, Lapandića. Ekstra. Još ćeš mi jedne poslati. Eto, poslat ćemo još jedne. Uglavnom da je... Samo mi ćemo ko će platiti, Franjo ili Ivan, ja ne mogu. Reći ja ko će. Ti izaberi. Nećeš ti, to je 100%. A ja mene poštedi, pa nam izgradi. A ja ima... Boraca. Ma jeb. Bitno je da su znaš, kako ti stavljaš da si zadovoljan s otim. Dobro, 100%. Nisam nikad radio s njim, ali ovo što sam vidio do sad, dobra je stvar. Da lomi rog, ne nateže previše, dobra stvar. Eto, malo da pohvalimo Hamki. 100%. Sve što je bolje, treba primijeniti. Ma ja, ne imam šta. Poslat ćemo još jedno. To je stila i koka i ajdževa. To je, donijet ćemo 1. aprila, jel? More. Hajde. Dogovor. I vidiš kako fin izgleda. Aha. A fin je to i on. Štelić misli. Nema šta. Rasporedio si snage. Ima sve šta lepune, a ništa je snimio nisi. Ovo ti je trećina goveda. Trećina? Da. Svaka čast. Kod Mikija je glavno. Miki ti je sad najveći gazda. Ma Miki se niđe neči. Pa pametan čovjek. Nema ga na mapi. Kad će, ne ja kad bogatim poslije. To je tu od Antija Rnića, Mikija. I Franje i Ivkušića. Ja, i Mateja Grabovca. Mateja, ne mora Mateja, nije on ovaj... Ja. Prevrtljiv je, prevrtljiv. Dobar je, malo se ja volim. Dobar je kakvi ima, da? Dobar. To je tu.